Nakon potpisivanja sporazuma o saradnji, opozicija je najavila veliki protest protiv nasilja danas u Beogradu. Građani će još jednom prošetati od Narodne skupštine do javnog servisa, dok će se na Bini pojaviti svi oni ljudi koji su govorili prethodnih meseci na protestima, ali i političari. E sad, da li će večerašnji protest biti neka pretkretnica ili još jedan broj? Kako će opozicija sarađivati na predstojećim izborima? Šta će oni ponuditi građanima? To su pitanja za Zdravka Ponoša, predsjednika stranke Srbija Centar. Srce, dobro jutro, gospodine Ponoš. Hvala najlepše što ste naš gost ovog jutra. I evo sad možemo da se nastavimo zapravo na ono čemu smo govorili pre ovog pasulja sa Tatjanom Lazarević, urednicom portala Kosev, koja je negde pokušala da nam prenese stvarnu situaciju na severu Kosova i Metohije. I negde što je meni ostalo, što sam zapamtim, kaže Srbi nemaju svoje autentične predstavnike i sve eskalira poslednjih meseci. Zapad ne zna šta će sa Kurtijem. Sad mi ispadamo tu i dobri đaci kada je reč o Briselu i tim posljednjem dijalogu. Imali smo i obraćanje predsjednika Vučića u Ujedinjenim nacijama. Kao neko koji itekako u toj temi, kako vi ocenjujete i poteze Republike Srbije, ali i poteze upravo i te prištinske strane? A teško je reći nešto kvalifikovanije od onoga što je rekla gospođa Lazarević. Ona je jedna od najboljih poznavaoca situacije na Kosovu. Definitivno ne izgledaju tamo stvari ružičasto, naravno. Ne izgledaju odavno, ali nekako sad izgleda kao da su mnogi akteri u toj priči, čini mi se i Vučić i Kurtija i mnogi od posrednika iz međunarodne zajednice, što svesno, što nesvesno, došli do toga da zastupaju tezu kad nema Srba, nema problema. I to, nažalost, ide u tom smeru. Kako vreme odmiče, Srba je sve manje tamo. Neke informacije kažu da je ove jeseni upisano preko 2000 manje dece, da ih ima manje u školama u kojoj idu srpska deca. I ti poznavaoci prilika kažu da to je u stvari indikator koliko se porodice sele u centralnu Srbiju. Mnogi najprije upišu škole u centralnoj Srbiji svoju decu, a onda pomalo se pomeraju i oni. Znači, nije dolje više problem da li se deca rađaju, nego je problem što se odlazi. To znači da oni nemaju poverenja, naravno, ni u Prištinu i ovakvu vlast u Prištine, nemaju poverenja više ni u Beograd da će život na Kosovu i na severu biti održiv i nemaju poverenja ni u međunarodnu zajednicu. Stvari su daleko od dobrog i sve ovo busanje u prsa i priča ko je kriv, ko je, kao da je neko iznenađen kakav je, kako to s Kurtijem ide teško ili koliko su međunarodni pregovarači, koliko oni to rade samo onda kad im je radno vreme. Šta je tu čudno? Da li je bilo nešto čudno, neočekivano, dobro, loše u obraćanju predsjednika Srbije pre četvrtak, koliko ne grešim, pred Ujedinjenim nacijama? Pa to je bilo dosta neobično obraćanje, imajući u vidu ne samo to što je rečeno, nego i kakav je on uvod napravio za to i kasnije kako to njegovi mediji, a i on lično kako eksploatiše to što je on tamo govorio. Ispalo da je to neko epohalno obraćanje, da je on objasnio svetu kako svet izgleda. Sad je naravno moguće da je on neupućen u to, da je svet jedno nepravedno mesto. Da su ti principi pominjali. Pa to je jako teško poverovati. On je pričao 27-8 minuta, a rekao je dve stvari. Svet je nepravedan i Srbija je žrtva te nepravde. Mogu to da kaže i u mnogo kraćem vremenu. I sve je to tačno. Ali on je to rekao kao da je to upravo otkrio. Ja verujem kada je Jovica Stanišić pravio opoziciju u Srbiji, uključujući radikale, da im je održao kratak kurs iz međunarodnih odnosa, počevši od Peloponeskih ratova i naučio ih i to tamo. Tako da to da je svet nepravedan, to Vučić verovatno zna. Nije on to sad otkrio i to što je pokušao da predstavi domaćoj javnosti, da su svi bili fascinirani njegovim otkrićem. Druga mogućnost, koja je najverovatnije istinita, da je to bio jedan govor namenjen za domaću publiku. Da, i to govore mnogi analitičari. Ako je to hteo da uradi, gađao je svoju ciljnu grupu. Vidim da ovi njegovi analitičari to sad prepravljaju u onu idiot-friendly verziju da možda razume sva publika. I ako je to hteo da uradi, to je u redu. Ne znam što je vodio stranačke plavuše, to ipak nije u generalnu skupštinu, to ipak nije turistička priča tamo. Mogu da se obave neki konkretni i korisni razgovori. Ako je to služilo samo za slikanje, mogo je to jeftinije da uradi. To Raška je mnogo jeftinije. Sada prenose određeni mediji da su Vučiću savjetovali da ne govori o određenim temama ili će preko određenih fondacija neko podržati opoziciju u Srbiji?
razumem baš kao... Da ne govori o određenim temama, jer će određeni strani faktori, ukoliko on bude govorio o nekim bolnim temama, upravo u tom obraćanju... Pa ne govori se to tamo, mislim, ti govori ne služe za to. On je usput, koliko sam ja primetio, dotakao gradnju puteva i ne znam čega po Srbiji, zašto bi to nekoga interesovalo, pogotovo unutrašnji odnosi politički u nekoj zemlji i svi ti koji mogu da mu naprave neki problem, oni jako dobro znaju šta se dešava u Srbiji. Pa nema niko ko je involviran i ko prati i kome je na bilo koji način stalo do stanja u Srbiji, ako ništa drugo, zato što je Srbija komšiluk Evropske unije, a da ne znam šta se ovde dešava. Vučić je njihov izbor, znate, on njima baš takav treba. I znaju oni da njegova priča o uvođenju bar elementarnog paketa sankcija Rusiji nema nikakve veze sa nekim interesom Srbije. To ima veze sa njegovim interesom, zato što on zna da neuvođenjem tog bar blagog oblika sankcija on drži Srbiju što dalje od evropskog puta. A to je njegov politički cilj. To samo tome služi. I to oni znaju. Ali on njima treba zbog koje druge stvari koju trenutno najlakše i najjeftinije nabavljaju tu, treba im zbog municije za Ukrajinu. I sada da se vratimo mi, da dođemo zapravo do ovih političkih tema kod nas. Kaže predsednik da ćete imati razloga da mu se izvinjavate apropo raspisivanja izbora i govoreći ovde upravo, ste bili moj gost tokom leta, mislim da jul mesec, da Vučić neće raspisati izbore dok njemu ne bude odgovaralo. Samo ću da parafraziram. Sada se već kalkuliše da li će to biti decembar, da li će biti mart. Čeka se predsednik da se vrati iz Njujorka pa da saopšti javnosti. A ja nisam promenio svoj stav, to je moja procena. Ja to tako cenim, ne vidim političku logiku koja bi ga navela da raspiše te izbore pre kraja godine. On to naravno može da uradi, možda ja ne vidim šta je to njemu korisno. On će izbore raspisati onda kad je to korisno za njega, ne kad je korisno za demokratiju u Srbiji, a taman za opoziciju. Ne vidim da mu to sad ide u prilog. Naravno, nemam uvid u sve informacije, ali ne vidim razloga zašto on preti sa tim da će raspisati izbore, pa neka raspiše. Mislim, on je govorio da opozicija neće da traži izbore, a sad je opozicija tražila šta god je motiv. Da li zato da, u stvari, da ga natera, da konačno se vidi da li hoće ili neće ili nešto drugo, ali evo, tražila je, pa neko on odgovori kako hoće. Ja ne znam zašto čovjek ode u inostranstvo da bi polemisao sa mnom, troši dragoceno vreme, to možemo ovde u Beogradu, možemo u vašem studiju, možemo bilo gde. I naravno što svaki put ode da rešava svetske probleme i zgražava se na tome što svet izgleda kako izgleda, a onda spominje da sam ja topio tenkove i na to sam odgovorio, ako ima neki dokaz, neka pokaže konačno. Ja sam pokazao dokaze da je za vreme njegovog mandata kao premijera da je prodavao na stotine tenkova i sad sam ućutao na tu temu. Da i stalno se ističe i vaš pasoš i poreklo da vama, sad parafraziram također, da vam je više stalo do Dubrovnika i Splita. Teško je, znate, polemisati sa čovekom koji je izgradio političku karijeru, koja je takva struktura ličnosti, na blaćenju konkurencije, bolje rečeno. Kažu oni koji ga poznaju iz školskih i studentskih dana da je to bilo i tada tako. Verovatno bi to tako bilo i negde na poslu da je ikad išta u životu radio. U stranci je bilo tako to, oni koji su bili s njim u SRS-u zna da je tako. I sad on kad govori o političkoj konkurenciji, uglavnom je ličan i poteže stvari koje čovjek ne može da bira, to gde smo rođeni i rođeni smo. Ja ne vidim da je, mislim, verovatno je praktičnije kad se čovjek rodi u Beogradu, ima mnogo više izbora, ali svi mi koji smo rođeni u unutrašnjosti, bez obzira da li je ta unutrašnjost Knin ili Podrinje ili Užice ili gde god, mi imamo izazov više da bi uspjeli u životu, pa evo i uspjeli smo, šta nam fali? Ne fali nam na ništa. I sada, kad već govorimo o toj političkoj konkurenciji, tu imamo sada dogovor za pobedu proevropske opozicije koja je u Skupštini. I kako gledate na taj dogovor za pobedu i vidite li možda negde vas i vašu stranku u tom dogovoru? To je jedan papir koji je trebao da popravi klimu na opozicionoj sceni i ja mislim da to radi posao. To je u stvari jedan dogovor o principima kako opozicija možda funkcioniše. To nije koalicioni dogovor, nego bez obzira da li će se ići u jedno ili više kolona i ukoliko kolona uspostavlja neke principe kako može da se komunicira, da se ne pravi šteta unutar opozicionog korpusa. To je papir koji sigurno neće da šteti, a koliko će da koriste, to ćemo da vidimo. Koristit će pre svega onima koji veruju u to. Ja mislim da to možda bude korisno i bez obzira što su se opet opredelile kolege da mu pristupe samo oni koji su parlamentarna opozicija. Mi koji nisu parlamentarna opozicija,
Srbija centar mi to podržava. Mislim da je to korak u dobrom smeru. Dobro, da, i vi ste takođe u dogovoru sa strankama koje su potpisnice toga. S tim da je taj naš sporazum o zajedničkom delovanju koji smo potpisali mi i Srbija centar sa DS-om i sa zajedno i sa rumunskom strankom nešto dublji i substancijalni jer govori o zajedničkim akcijama, ne samo o nenapadanju. Tako da mi smo praktično to već sproveli u praksi u jednoj formi. I sad imamo s druge strane tu desnu opoziciju, koalicija NADA, Novi DSS, POKS, Dveri, Zavetnici. Da li tu vidite i Narodnu stranku? Pa ne znam, ko sam ja da gledam Narodnu stranku? Narodna stranka će sama se opredeli. Malo dobro, kao neko ko je bio deo te stranke. Pa da, ja sam otišao već, prošlo je dosta vremena, sporadično to pratim, oni će da se opredele gde se najbolje osjećaju, imaju pravo na to. Šta god da urade, srećno, to je legitimno. Sad gospođa Đurđević-Stamenkovski govorila juče za N1 i rekla je da će ta stranka sarađivati sa prozapadnom opozicijom kada je reč o toj tehničkoj saradnji. Verujete li da je moguća ta saradnja opozicije, cele opozicije, tehnička saradnja, kada je reč i o samom održavanju izbora i sve što to tehnička saradnja nosi sa sobom? Ja mislim da je moguće. Ja sam i pozivao na to kao alternativu onoj prelaznoj tehničkoj vladi koja bi morala da se uspostavi u dogovoru sa režimom, što očigledno režim odbija. Ali niko ne sprečava opoziciju da se dogovori o saradnji, elementarno bar takvoj. E sad, to što i ja imam podozrenje prema nekim rukovodstvima nekih stranaka na političkoj sceni, ne samo na desnici, ali, ajde kažem, desnici, nemam nikako podozrenje prema njihovim glasačima. Ja verujem da ljudi koji glasaju za te opcije, da glasaju iz uverenja i verujem da će biti dobri čuvari kutije gdje će se boriti za izborne uslove na terenu najbolje što znaju. Sada imali smo i to istraživanje agencije Stata u kom se mnogo polemisalo i između ostalog tu stoji njihova procena, stranka Srce 4,4%. Imate li vi neka vaša istraživanja? Mi ne radimo istraživanja, prvo zato što mislimo da je to sad neracionalno da se radi, to je skup sport, a i ne znam čemu bi to uslužilo. Mislim da je mnogo korisnije ovo što mi radimo, da gradimo infrastrukturu. Evo, sljedeći vikend, u stvari prvoga, mi ćemo imati izbornu skupštinu i izabraćemo nove organe, ovaj put kao stranka. To je prvi put, kažem, u javnosti sad u vašoj emisiji. Iskreno govoreći, iako to istraživanje, pogledao sam ga naravno, nas vrstava među tri vodeće opozicione proevropske, ako sam dobro zapamtio, meni je to vrlo neubedljivo, iskreno govoreći. Onda sam otišao da, mislim, celo to istraživanje, otišao sam da vidim ko je ta firma za koju nisam nešto ni čuvao pre toga. Onda sam vidio na PR-u da imaju jednog zaposlenog i vrlo skroman neki prihod i vidim da nemaju i sajt im je dosta nefunkcionalan, ne vidim neke reference. Jako je zbunjujuće da mediji, uključujući i vaš i N1 koje ja gledam i pratim, da daju toliko prostor nekoj agenciji koja je vrlo upitnog kredibiliteta. Nemaju reference iz političkih istraživanja. Znate, to što je neko dobar statističar, to je samo jedna dimenzija. Morate malo studirati političke nauke da bi znali da uobličite pitanje. Meni to liči da, ili su dve mogućnosti, ili neko naručuje rezultate ili je radio neko nekvalifikovan, ne isključujem da je kombinacija jednog i drugog. Da, i sada kada je reč o ovom istraživanju, ono što je nama također privuklo pažnju, jesu te teme koje brinu građani. To se negde podudara sa onim o čemu smo mi razgovarali sa mladim ljudima koji su nama ovde bili sagovornici. I to sve ponavljamo već treću nedelju za redom. Nema među prvim temama ni Kosova, ni spoljne politike, već su to cene, ekonomija, rast cena, obrazovanje, ono što zanima mlade, one nešto starije, zanima zdravstvo. Da li uopšte razmišljate sada i na koji način razmišljate o toj predizbornoj kampanji, kako opozicija može da plasira teme o kojima treba da se razgovara. Jer neretko, oni koji su na vlasti, sami nametnu teme, koje i znamo onda kako opozicija prođe. Vlast će nametne teme koje može da reši ili da stvori privid da ih je rešila. Oni će dizati cene, ne znam, goriva ovako u nedogled, onda će u nekom momentu da secuju malo ako to tržište svetsko bude dozvoljavalo, ili će da u nekom momentu pojeftini uz parizer, ne znam, još i majonez ili nemam pojma. Ova vlast uglavnom rešava probleme koje napravi da bi ih rešila i pokazala da možda ih reši. Ili izdramatizuje situaciju oko Kosova, a koja je ovakva, kao što sam rekao, to je jedno klizeći put u to, nema Srba, nema problema. A u stvari oni tu i tamo naprave neki eksces, pa onda talambasaju malo s vojskom i kaže, evo sad je reakcija na to da se to smirilo. Ili smo nešto potpisali, ili nismo potpisali, kao što je Vučić tvrdi da nije potpisao ništa od ovih papira, a na kraju je priznao, realno, sad kad je bio u Briselu,
da on ima problem samo sa redosledom implementacije toga što kao nije potpisao. Da, treba prvo zajednica srpskih opština. Pa ima problem samo sa redosledom, to je čovjek priznao. Kurti je probao malo da doda još, da dosoli, da stavi još nešto u te stvari koje treba da se sprovedu. Vučić je imao problem samo sa redosledom. Hoćete li večeras biti na protestu? Protest večerašnji se najavljuje kao veliki protest. Obraćaju se prvi put političari, Srđan Milovanović, Aleksandar Jovanović, Ćuta. Idete li večeras na protest? Evo idemo uvijek na protest kad sam u Beogradu. Večeras, koliko se razumije, govori Sofija Mandić, ona nije političar, ali ja sad navao samo političar. Ja mislim da je jako važno da se pomene njeno ime. Tokom celog jutra ponavljamo, pravo da kažem, pa evo sad izostavim. Ima ugled koji i tekako daje na značaju večerašnjeg protesta i naravno ova dvojica učesnika koji su se do sad pokazali kao... Sofija Mandić i Jelena Mihajlović iz Pećinaca. Da, ja sam eto nju zaboravio, izvinjavam se, i ona ima i tekako razloga da bude ponosna na to što je do sada uradila i kakav je borac. I naravno, dvojica kolega koji su parlamentarci, koji su dosta pokazali da su u stanju da budu u Narodnoj tribuni. Mislim, jasno nam je svima da protest nije najboljeg zdravlja, što bi se reklo u posljednje vreme. I ja se nadam da ovaj iskorak večeras može da bude put ka ozdravljenju. Vidjet ćemo, što se mene tiče, želim mu bolje zdravlje i doprineću koliko mogu svojim prisustvom večeras obično, kao i inače do sada kao običan učesnik, jer u tom smo statusu. A kako nam je zdravlja opozicija? Verujem da ste u kontaktu i sa kolegama iz drugih stranaka. Negde mi, kada pratimo kako deluju političari, oni na vlasti i opoziciji, negde očekujemo da oni koji su opozicije hoće dođu na vlast, da konstantno sarađuju, da su na vezi. Pa, onoliko koliko mogu ili koliko možemo mi je Srbija centar da doprinesemo, mi to doprinosimo na način na koji to radimo, recimo sad sa ovih nekoliko organizacija, pomenuo sam DS. I zajedno demonstriramo da možemo da sarađujemo, a ne slažemo se u svemu, naravno, i širimo tu dobru energiju. Ja mislim da i ovi ljudi u parlamentu koji su i tim potpisivanjem i čini mi se nekim umerenijim nastupima u međusobnom odnosu pokazali dobru volju. Vidjet ćemo šta tu možda se uradi, ali sve ove preporuke i terapije koje prepisuju analitičari i novinari, nešto od toga možda se primjeri. Neke od tih terapija su jako skupe. Recimo, ogromna cena je medijsko prisustvo. To mi iz Srbija centra najbolje znamo. Zato da nije nove i portala i novina i vas i N1 i Danasa i naravno nekoliko lokalnih medija kao što je Glas Šumadije i slični, teško da bi neko čuo i imao prilike da sazna šta mi to propovedamo. Pa što, da li to znači da ćete još više ići među ljude sad kad budemo saznali kad su ove izbori? Koliko god je to moguće. Vidim da je režim imao primetbu na odlazak na Šabački Vašar. Znači, oni očigledno smatraju da nije zdravo za njih da opozicija ide među ljude, makar i na Vašare. Ja mislim da nije loše da ljudi izađu i da nas vide i da čuju. Ako ne može drugačije, mora tako. I tim korakom mi pokušamo i na neke druge načine. Mi smo nedavno imali priliku da prezentujemo čak i u vašem studiju naš program reforme zdravstva koji je obličio profesor Dragan Delić, naš ugledni infektolog. To je naš pokušaj da to što mi radimo u politici ne bude samo kritika postojećeg stanja, nego i nuđenje naših pogleda kako to može da se dovede u red. I to je urađeno u tom predlogu na jedan vrlo konkretan i sveobuhvatan način. Tu ima 170 vrlo konkretnih predloga šta bi trebalo da se radi i mi smo to poslali, u stvari, na insistiranje profesora Delića, na 26 adresa u Srbiji institucija, od ministarke zdravlja do raznih strukovnih udruženja, do dekana medicinskih fakulteta. Vidjet ćemo će neko da... Pa da li iko do sada odgovori? Pa to je otišlo pre nekoliko dana, pa ćemo da vidimo. Ajde, za početak bilo bi dobro da pročitaju. Mi smo naše napisali, neka oni napišu svoje, neka kažu šta ne valje. Kad ste već kod pomenuli Šabački Vašar, možda treba prepisivati od onih koji su decenijama uz vlast ili na vlasti. SPS je imao svoj štand na nedavno održanoj Kupusijadi. Eto, čisto kao informacija. Da, verovatno treba učiti od boljih. Iskreno govoreći, to nije ni ambijent, ni muzika na koju sam ja navikao, ali društvo u kome sam bio je bilo toliko dobro da mi ništa nije teško palo. Hvala. Najlepše, Zdravko Ponoš, bio je naš sagovornik ovoga jutra.